Američka IT kompanija Epic Games, odnosno Trilateral, nije odustala od investicije u Novom Sadu, već je s obzirom na trenutnu situaciju sa pandemijom virusa korona od grada traži odlaganje od 30 dana za licitaciju za parcelu u Radničkoj 32, što svakako ne znači da smo ikoga oterali, kaže Vučević. A ako vas Amerikanci zamole da pomerite za 30 dana investiciju i potvrde vam pismeno su zainteresovani za kupovinu te parcele, ja ne znam kako ih terate. Nisam samo to razumeo, kojim aktom tera predsednik Republike ili gradonačelnik investitor. Kako ih terate kad oni kažu molimo vas zbog vanrednog stanja, zbog nemogućnosti da oni međusobno iskomuniciraju da se odloži za mesec dana licitacija građevinskog zemljišta. Govorimo o lokaciji na Radničkoj 32. Da sam ja sam rekao da su nas Amerikanci zamolili i pismeno uputili poziv da odložemo licitaciju i pri tome u tom pozivu naglasili da su zainteresovani za tu lokaciju. A ja ne mogu da isključim da neće doći još neko drugi da to kupi. A kada sam ja pričao o novim investicijama za grad Novi Sad, a što mi je predsednik zamerio da preterano rano pričam, ja nisam čak ni pričao o toj investiciji. Oni čak ni to ne znaju. Ja sam pričao o nekoj drugoj kompaniji u potpuno drugoj lokaciji, potpuno u drugom jednom segmentu. Ali meni su rekli da će da oteraju Lir, da će da oteraju Aptiv, da će Continental Unir ne znam šta da rade, da ne valja BMTS, da ne valja Berik, ali bo što nam je došao, niko ne valja. Niko ne valja, ali sad teramo investitor. Sad, evo, ja samo ne kažu koga su oni doveli, a ne tera niko investitor. Mi se nadamo da ćemo što pre izaći iz ovog stanja u smislu borbe protiv bolesti, ali to ne znam. To, da kažem, zavisi od svakog od nas, ali pre svega zavisi će šta će struka reći i onda da se vratimo tim temama. Tako da nismo nikog oterali, mi se nadamo da ćemo imati za mesec dana licitaciju. Gradonačelnik je napomenuo i da je smešno da neko ko ni jednog investitora za vreme svog mandata nije doveo u Novi Sad, sada optužuje vlast koja je u Novi Sad dovela Aptiv, Lir, Delfa ili Berik Alebo. Smešno je kad vas napadnu za investitore, oni koji nisu doveli ni jednog investitora. Konkretno u Novom Sadu nikoga nisu doveli. Bar niko ne zna da navede ni jednu fabriku. Ni jednu fabriku ne zna niko da navede. I onda vam oni drže predavanje da vi terate investitore. Ja nisam ni pričao čak o ovom investitoru koga oni spominju. Naravno su šokirani vlasnici kompanije kad su videli učer bezumni napad Saveza za Srbiju na tu veliku američko-srpsku investiciju. To je prosto atmosfera da oterate investitore. Ljudi, biznis ne mogu da se meša u politiku, ne mogu da bude deo stranačkog rada, bilo koje stranke. I ljudi kad vide takva saopštenja, uopšte ne reaguju pozitivno. Sve što su uspeli da urade jeste da uznemire tako velike kompanije. Novom Sadu jeste u interesu da Epic Games, odnosno Trilateral, dođe u Novi Sad i da tu posluje, to jest da kupe zemljište u Radničkoj i da tu naprave novi klaster. Tako da su priče Borislava Novakovića u najmanju ruku laž, zaključuje Vučević.